Naravno da smo zabrinuti. Pa jednostavno, gle, ima i one na onom sajtu grad što je okačio svaki dan zagađenje tipa duplo preko maksimalno dozvoljene granice. Tako da ovo je katastrofa jednostavno. Ne može da se diše i svake godine sve gore i gore. Nadam se da će neko nekada preduzme nešto povodom toga. Veoma sam zabrinuta, baš me brine. I šta preduzivate vi? Ništa ne mogu ja sama kao jedinka da učinim. To treba grad nešto da uradi. I ovi od Ozgo, koji ništa ne misle o nama. Pa ono što se mora, ništa posebno znači. I šta mislite, kako živjeti u Užicu sa ovakvim razlikom? Teško, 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 Boga. Šta mogu da promenim? Imam decu, ne mogu ništa da promenim, ni ovako nešto, a džaba ti vazduh. Strašno je, ali šta ja tu mogu, strašno. Ja živim na pori, ne može da se živi. Na pori, ovdje od stene nekad što je bilo čisto do kraja, gore, to je strašno izendigralište. Šta se dešava, ne znam, stvarno je neizdrživo. Za sve, i za zdravlje, za sve.